I mene zove Miška, kaže, brate, ideš u Limož. Ja kao, kako bre, brate, Limož, otko oni mene znaju? I rekao, idem na probu. A znaš kakav je Miška? Ma kakav bre proba, brate, ti lad. Ja kao, pa ne, ja idem na probu i samo, ma bre, samo ti gruje. Naravno da sam išao na probu, nisam ni znao, brate. I znaš je, Miško je, znaš, Miško je, brate, ali bi na faca. On kao, čare, ma ne, bre, to je sve završeno. Kaže, za dve nedelje će biti gotov ugor, samo da ga spremim. Znaš ono je fora, sad ja dve nedelje tamo gruvam, cepam i tek posle dve nedelje, ko je ugor? Ja kao, je, pa da, prošlo je, kao je, dobro, prošli si probuje. Znaš, on nisam znao bilo, brate. Posle mi je bilo, otkud li može zna za mene, brate? Znaš, kako oni znaju za to? Znaš, to je, znaš, kad imaš dobro menadžera, mislim, znaš, to je sve mnogo lakše.